Ja ću ovdje da vam pravim neke starinske mak kocke, ali pre toga, čekajte samo da operem ruke, bih zamolila, ja mnogo su mi slatki, vidim Marina sve vrijeme stoji zaljubila, sad će vodiš jednu kuću. Bi, šta bi ti Zojka rekla? Ne bi se dobro provela. E, da pozovem Miloša Vlaškalića. Valjda sam dobro rekla. Miloše, dođi slobodno. Oprala sam ruke. Zdravo, dobrodošao. Bolje vas našao. Vijetnamski prasići, otkud ti? Pa ja sam prvi put sa vijetnamskim prasicima se sreo u svojoj srednjoj školi, pripremnoj školi sa domom učenika u Ftogu. I tad su me zainteresovali. Po završetku poljoprivredne škole, tada sam i nabavio prve svoje svinje, vijetnamske rase i sad je već nekih 10 godina kako ih gajim. Ali mnogo su slatki. I stvarno ih ljudi uzimaju da budu kućni ljubimci? Da, jako puno ljudi ih i uzima, baš zbog dece i zbog toga što ova rasa svinja može da se nauči na povodac, može da se nauči na ime kao pas, bukvalno se ponaša kao pas, čak šta više može u stanu da bude i da se nauči na pelenu, da vrši nuštu. Ma nije valjda, toliko su inteligentni. Da, jako inteligentni i jako lako uče i jako su umiljati. Umiljati? Da. Hoće da se maze? Da. Da vidim da su malo pre bili uplašeni kad smo im prišli. Izvijete, ja sam se pravo bula sada na kvarno ovdje u papuča, ne mogu u štiklama, pa tako brzo da se prilagodim poslu, ne mogu, tako da u papuča ćemo, šta da radim. E, kad mi priđemo, onda se malo uplaše, jel da? Pa zato što su ovo još mala prasa od dva meseca. Od dva meseca prasi, pa onda još to nije razmaženo, da tako kažem, i nije naučeno. Smijem da približim? Slobodno, slobodno. Hej, pa jako si sladak. A šta jedu? Bukvalno sve. Voće, povrće, voće, povrće, travu, prvenstveno. Jede sve ko prase kad kažu da. Pa da. Bolje, lakše ću nabrojati šta ne jedu. Ne jedu koncentrat. Aaa, neći samo kvalitetno, je li ti? Vi ga. Hoćeš kod mene? Šta je bilo? Šta je bilo? Znači, drži ga kao kućne ljubimce. Da. Hoćeš kod mene? Ili se plašiš? Ne znam, ako se plaši, samo da... Nije. Joj. Omiljati su strašni. Hoćemo da pravimo kolače neke? Da vi ručkate, ja ću da pravim. Može? Kaže, može. Joj, tako neko... Pazi, Marino, će se zadržiš jedno. Pa šta bi mu moj Jan uradio? Misliš? Jeli, da te vodim ja kući, hoćeš? Kod Jana mog, a? Ali on ti je opasan jedan lik. Hoćeš? Dobro, ajde. A samo da napravim kolač pa idemo, važi? Opa, ajde. Jaoj, hvala ti. Evo i za tebe će biti kolača, može. Hvala ti puno. Neka ih tu, molim te. A da vam kažem jednu stvar. Potpuno neka nešto ti je ovako milo i lepo oko srca. Ko ima pošto odmornu depresiju, eto možda rešenja. Mada naravno obaveze vodite računa kao i za svaku kućnog ljubimca. E, prasići moji mili, pravimo sada jedan jako lep kolač. Starinski, ko voli mak, obožavaće ovaj kolač. A ko ne voli, voleće ga. Ne budu da se koncentrišem sad ošto na kolač. Prvo posomara depresija, pa se da bi slatki presići. I nekako, i ovo je, da, moje vraćanje u realnost. Da, praviš ovo, radiš ono, sve, budi praktičan. Na odmoru si sve samo nepraktičan. Imam i novi prozor, kaže Marina. Imam i novi prozor, da. Pa vidjeli smo ga već juče i prekjuče. Čarobni, aha. To ste smislili. Smislili su da bi puštaju neke lepe slike, da mi bude lakše što smo se vratili na posao. Pa kao sad sam malo na planini, sad sam malo na moru. Sad sam malo ovde, jesam malo sutra. Meni će ovo biti samo teže, nije dobra ideja. E, jaj, tu bih rado. Nemojte više. Ovo je dobra fora, kao neko ti viri. Ovo mi se sviđa, ovo me zabavlja. Dobro. Ne, ovo me sve vraća, ne. I ovo me zabavlja.
A, dobro, može, može. Dakle, starinska pita sa makom. Za tri kore koje su nam potrebne, zato se zove slojevita, odnosno starinska kako god, ali jest i slojevita, 600 grama oštrog brašna. Zatim tu ide, dodajemo, ma svašto nešto. Stavite prvo kvasac da malo stoji. Samo se koncentrišem, samo njih slušam. Čekajte, prasiću, moram da naprijem kore. I ne znam da li vi čujete, pošto imamo mikrofon, ali sve vreme oni nešto pričaju. Dakle, kvasac kako da napravimo? Stavite pola kvasca u 50 ml mleka, da odstoji sve to, zajedno sa jednom kašikom šećera i jedna kašika brašna. Sve to ostavite, ovako to nadođe. Ko ne bude zapamtio ceo recept, bit će odmah posle emisije na Instagram profilu Praktična žena i imate ga i ovde, ali ko ne bude zapamtio, može da skokne tamo, a ima i na sajtu Praktična žena, tako da možete da nađete. E sada, dalje stavljamo u ovih 600 grama oštrog brašna ostale stvari, a to je 3 kašike šećera, zatim jedna kašika vanil šećera, pola praška za pecivo. E, onda stavljam i koricu limuna, tako da će biti vrlo mirisno lepo testo. Moram da skinem prstenje jer mi je lakše onda da mesim testo. Onda dodam unutra ove malo tečnije sastojke, a to su, samo ću ovo malo da promješam prvo, 180 ml kisele pavlake. E, ona hoće da preskoči sve vreme, da znate, pokušava. A i ona hoće! Svi su on, a svi su muškarci. Vidi, ajde, ajde, hop, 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 ajde, ajde, ajde. Da li se razumeju? Razumeju se sigurno. E, dobro, kisela pavlaka. Ovdje imam 180 ml. Zatim, 250 grama. Ha, znate šta, po receptu je maslac, ali ja stavljam margarin, ali ja stavljam maslac. Samo sobna temperatura obavezno ili ga malo otopite, da biste lakše pomešali. Onda ima jedno celo jaje i jedno žumance. Vidi, vidi, dokle, dokle. Za malo. Vidi, molim te, on će na kraju da preskoči. I u sve to stavimo i kvasac koji je već nadošao. Sad ću malo da promješam i onda naravno ruke i mesi. Jao što su simpatični. Da ne bi post odmorne depresije ne bi ni saznala. Što je sad? Aj! Ja sam mislila da su mi neku zmiju spustili. Ili pauka, nešto mi je kao da mi je bilo ljigavo pred nosom, da mi je bilo preblizu, uopšte sam... Vi niste normalni, hvala ti Vesa. A to je zato što vidim da nema varija. Pa ste... Lepe novine u ovoj sezoni, prasići, varijače s neba padaju i slične stvari se dešavaju. Samo neka je veselo. Kada imate ovakve kolege, postodmornu depresiju imati ne možete. To je definitivno. I kad imate ovakvu publiku, ne možete imati. Sad ide aplauz. E, i sada ovo dobro ovako malo promješamo i onda idemo rukama. I kada to sve dobro sjedinimo, ne moramo čekati da stoji, ali ćemo napraviti 3 jufkice. I onda od te 3 jufkice mi se stavimo pek papir, razvaljamo testo, da budu naravno iste veličine. E, evo ga. Dakle, samo dobro sve neka se
Sviđa vam se što pravim, jeli? Kako su se stali u trenutku? Kao samo se... Kao da nešto smišljaju. A ti nisi normalna. A ti stvarno nisi normalna. Ja da vam sviram. O, majko, mila, da vam bar još imala neke veze, ali gitara niđe veze, što bi maca rekao. Ali može da skine gitaru. Što kažeš? Da ti pomogne Slavica da skine gitaru, a ti malo plakne ruke da nam otviraš nešto. Da plaknem ruke. Dobro, sve u svemu, ovo se sad do kraja. Ono što sam naučila na moru. To što sam naučila na moru sam, a svirala sam baš na moru, kako da nisam. Dakle, ovo testo, sada na tri jufkice i onda uzmemo oklagiju i fu, izvaljamo, ništa to nije komplikovano. Što kažeš? Meni je rekao. Od prilike jednake ovako napravite. Hvala ti. Svire. Brže. Aj neku rok. Šta vole prasići, rokili? Prasića si, Boga mi, umirila. Skoro su se šćučurili. Aj sad. Heavy metal. Heavy metal. A znaš, stvarno? Stvarno. Ne treba mi oklagija. Dosta do jedna. Samo što malo gitara je Raštimovo. Raštimovo je sve kod nas, da ti kažem. Nije samo gitara. Izvini, zvuči vrlo lepo. Ma bravo, svaka ti čast. Kako se zoveš? Kristina. Kristina, koliko imaš godina? 15. E, baš mi je milo. Što tako naš omlad... E, to je nekada bilo, kad smo mi bili tako tih tvojih godina. Uvijek u društvu znao neko ko svira gitaru. Bio neko ko svira gitaru. Uvijek je to bilo zagarantovana dobra zabava, jer samo sedneš, gdje god se nađeš, gitara je tu, svi pevaju i bilo. I to sad danas tako retko u stvari, ne znam da li vi čujete, ni na morima, ni tako po parkovima ovdje kod nas. Retko se desi da se... Da, ali tako da mi je baš drago kad čujem ovako. Ne? Koliko dugo sviraš? Pa već 5 godina. Odlično. Bravo. Baš mi je drago. Sad ti slobodno sviraj. O, prosići se, igraju, ti sviraš, ja ovdje mesim. Pokušavam da naštimo. Pokušavaš i dalje, dobro. Ja ti kažem slaba vajda, ali ajde. E, i to je sad otprilike jedna kora. Sad imamo više vremena, još bi ja tu malo cincurirala levo desno. Isekla odmah na licu mesta. Predstavljanja, ali da ubrzamo, to je u suštini to. Tri takve kore, od ove još dve juškice, dakle, napravimo. I onda ih filujemo makom i vidjet ćete, ovdje ide i džem čak, i griz. Dakle, starinski je, kao što sam rekla, recept, ali baš zato je jako slatko. I taj krem je sladak i ide malo više šećera nego što bismo, nego a, po mom ukusu. Dakle, ko su ti starinski kolači uvijek bili dosta slađi nego što su danas. Ovdje imam 300 grama maka, dakle, najobičniji mak. A, uštimovala, napravila nešto. Jeste. Kaže, Vesa, to je pustila s telefona, bezobrazniče jedan. A zamisli da svira klavir. E, unutra ste... I kako sad imate postodmornu depresiju pored svega ovoga? Stavila sam u mak 300 ml vrućeg mlijeka. Zatim dodajem griz unutra. Pa i za nas jedan da napraviš. I za vas jedan, jel ti lepo gore? Pa. Da čučiš i da me zezaš. Da, volim. Vidi li kod njega gore? U kakvoj pozi sve vrijeme, samo da bi mene zafrkavao. Bravo, Nataš. Ali dosta bilo? Pa da, da. E, hvala. Aplauz, hvala.
Nikad se ne zna. Gde stadoh? Stavila sam u mak vruće mleko, 300 ml, dodajem 50 grama griza. E sad slušajte. Ovde bi trebalo da ide i šećer. Mislim, trebalo bi, ali... Mi smo zaboravili staviti svoj prethodnik, koji smo već napravili. Ispalo je odlično. Uopšte ne manjka taj šećer. Tako da vi, ako baš ste sladokusac veliki, volite da bude po pesu sve kako treba, taj starinski recept kaže da 180 grama šećera ovde ide. Ali, ako vam odgovara i ako ne volite da to bude baš prejako, vi slobodno izostavite, kao što smo mi to ovde uradili, i bit će podjednako dobro, meni čak bolje. Dakle, 180 grama šećera da ili nekako vam volja. A zašto je slatko i od čega? Zato što stavljamo unutra džem. Unutra ide 4 kašike marmelade od kajsije i to vam onda, ljudi, bude više nego slatko. Sasvim dovoljno. Ma i više, kao što sam rekla, nego što je dovoljno. E, i to nam je fil koji stavljamo na dve kore. Pošto ovde imamo tri, na treću ne stavljamo. Znači, na dve kore stavljamo ovaj fil. Dakle, rasporedite na dva dela, otprilike. Umeđu vremenu ovdje ću staviti da se pravi ganaš, ono što ide preko, da se topi, čokolada i... Šta se sad smete? Šta je sad bilo? Dobra je fora ovo. Ovo je odlično. To je Tamara. Aj sad ti pravi kolač, ja ga do sutra neću ovako napraviti. Šta je bilo, ste se špavali? Lepo vam dok se svira. Vidi kako mašu repu, pa isto kao kučići. Pa da. E, i sada imamo ovde ove tri kore. Stavljamo u pleh. Prvo jednu koru. I na nju stavljamo pola, kao što sam rekla, ovog fila otprilike. Evo ga, to je to. Mmm! Pa razmažemo. Ajde. Tako. Samo da sklonim ovo. Evo ga. Tako. Druga kora. Preko nje takođe ide ostatak maka. I preko ide ta treća završna kora na koju ne ide ništa dok se ne izvadi iz rerne. Kad se izvadi iz rerne, onda ide preko ovaj ganaš koji ćemo sada napraviti do kraja. Evo ga. Sada ide preko treća kora i u rerni se peče na 180 stepeni, pola sata. Opa. Evo je. Hop, da je ušuškamo ovde, ovde, ovde. Tako. U rernu, 180 stepeni, pola sata i kad je skroz gotova, ona izgleda, hopala, ovde samo pola smo isekli, ovako, to je presek, vidite kako je dobra. E sada, preko ide ta čokolada. Ko ne voli tu čokoladu, taj ganaš da stavi preko, može samo da stavi što obuše, ovaj prah šećer. Što nam je potrebno? 200 grama čokolade, 50 grama putera, odnosno maslaca i dve kašike ulja. To je sve ovde unutra. Vi prasići, koliko sam čula, sve volite. Da. Tu Tamara rekla da? Gde si se pronašla? Ali dobro, ti si sama rekla, nisam ja ništa. Šta kažeš, Veso? Vi ste mislili da pričam vama? Dobro. Niste ni pogrešili. E? Ko je sad nešto dobacio? Kaže, nećemo sad da vređamo moje prasiće. A, da ne vređamo tvoje prasiće. U pravu si. Skoro si u pravu. Oni su sigurno bolji od ovih mojih ovde, da ti kažem. E, gotovo. Tako. Stavimo sve to preko. Razmažemo i ostavimo samo malo da odstoji. E, tako. Evo ga. To je to. Bravo.
naravno, frižider, ne vrlo frižider, može ovako da stoji, to će se vrlo brzo stegnuti. I sada mogu da vam poslužim da probate ove lepe kocke, starinske. Miloše, dođi ti prvi, molim te, obećala sam. Tvoji su prasići, hvala ti što si donio. Iz Futoga čak, je li tako? Da, iz Bačke Palanke. A oni su iz Bačke Palanke? Ja sam iz Bačke Palanke. A što si pominjao na Futog? Ja sam završio srednju školu. A, zato. A reci mi, čime si ih dovezao? Kako su došli? Auto. Sve si izdavio u auto i eto? Da, bez problema. Nisu ti smetali dok si vozio i to? Pa, nazad, u kutiju stavio. A, u kutiji se pa onda. Da, da. Spavaju. Spavaju, vole vožnju. Pa, prosto smire se u toku vožnje. Dole ide pelena za ljubimce. Da. Da ostanu čisti i malo slame i bez problema. Ti nisu hteli da preskoče kao kod nas ovde? Ne. Nisu? Ne. Slušaju te bolje, a? Da, naravno. Probaj slobodno, da mi nam kažeš kako je. Kome sam još beše obećala? A, evo, donosim i tebi. Evo, samo stiža još malo. Ko želi ovde da proba? Lutko, ti si služila. Ti si nam svirala ovde, izvini. Tako. Evo. Jel dobar? Jel dobar kolač? Hvala, Miloše. Vidi, vidi. Kako je nepoverljivo.